Otišao je Sulja doktoru i kaže, doktore, šta mi je? Doktor ga je pregledao. Kaže, dođi ti meni za 3 mjeseca. Vidio doktor da je nešto ozbiljno. Pa ćemo se dogovoriti šta ćemo. Kaže on, ali ja bi, nemoj sada ništa, nemoj me zajebavati. Kaže, idi kući i ja mi se za 3 mjeseca. Došao on kući, pita ga majka i otac. Šta ti kaže doktor? Doktor kaže, ništa mi nije rekao. Kako ti nije rekao, došla baba, deda, svi ga pitaju šta je, kako je. On samo glavom, striže onim ušima, ne zna šta da kaže. Pa je li ti rekao šta ćeš jest? Kaže on, pa nije. Ajde ti sutra se lijepo sprijemi doktoru i pitaj ga šta da jedeš. Došao on kad doktor stoji, šta si ti kad došao? Jer sam ti kad rekao za 3 mjeseca dođeš. Ama samo su me poslali, kaže, mama me poslala da pita šta da jedem ova 3 mjeseca. Kad Suljo, ti možeš jest samo stari krompir. Kaže on, zašto doktor je stari? Zato jer mladi nećeš dočekati.